Privredna komora jeste kuća svih privrednika koji posluju, mogu ispočetka. Privredna komora jeste kuća koja podržava sve privrednike koji posluju na teritoriji regiona koje pokriva Regionalna privredna komora Niš i iz tog razloga pružit će svoju bezrezervnu podršku na način koji inače pruža i ostalim privrednicima kada je u pitanju novi klaster inovativne tehnologije. Ovaj novi vid udruživanja preduzeća je nešto što takođe Privredna komora veoma poštuje i smatra jednim jako dobrim vidom organizovanja kada su u pitanju firme sa sličnim ciljevima i sa sličnim proizvodnjama. Mi ćemo naravno u fazi kad klaster bude postigao neke zajedničke dodatne rezultate pomoći na način u smislu logističke podrške koju inače pružamo, kažemo, a to je iznajmljivanje prostorija, zatim svih ostalih baza podataka koje imamo, bit će stavljene takođe na raspolaganje članicama klastera, zatim pomoći ćemo pri organizaciji i umrežavanju sa stranim firmama, tako da jednom rečju bukvalno sve ono što Privredna komora inače nudi, s tim što kad je u pitanju klaster inovativne tehnologije, dodatno ćemo unaprediti svoju podršku članicama i samom klasteru.